Veliki broj radnika Protenta okupio se kako bi pozdravio potpisivanje tri ugovora koja im obezbeđuju bolju i sigurniju budućnost. Ogranak javnog preduzeća Elektroprivrede Srbije Termoelektrana Nikola Tesla svečano je potpisala ugovore sa Protentom. Ugovor o angažovanju radnika na poslovima protivpožarne zaštite, bezbednosti i zdravlja na radu, obezbeđivanju i odbrani. Ugovor o angažovanju radnika na poslovima kafe, kuhinje i restorana. Ugovor o angažovanju radnika na poslovima čišćenja kruga i poslovnog prostora Termoelektrane Nikola Tesla. Protent je od danas firma koje je obezbeđeno poslovanje u okviru Elektroprivrede Srbije, ali isto tako podsećam da je Protent od danas preduzeće koje ima veće obaveze i prema EPS-u i prema vladi Republike Srbije. Na čelu vlade koja je pomogla i presekla da se ovi problemi reše jeste aktuelni premijer Aleksandar Vučić i ja se zahvaljujem njemu u svoje ime i u ime svih ljudi koji su svesni da su mogli ostati na ulici. Uspeli smo da proširimo priču za ceo Lazarevac, za nekoliko dana bit će potpisan ugovor i sa uslugama, i sa ugostiteljstvom, i sa građevinarom. I sve kostolačke firme bit će rešene, to će sve biti potpisano u narednih nekoliko dana. Predsednik sindikata Protenta istakao je da 2200 radnika Protenta više ne mora da strepi zbog posla. Do svega ovoga ne bi došlo da nije bilo naših sugrađana, gospodina Miloda Grčića, direktora EPS-a, predsjednika opštine Miroslava Čučkovića, koji su našem premijeru Aleksandru Vučiću direktno izneli problem Protenta, šta se dešava i kakva je to firma. Gospodin Vučić je u Protentu prepoznao preduzeće na koje EPS može i mora da se osloni u budućnosti, jer je ipak Protent, pored Tenta u Obrenovcu, nosioc velikih poslova i svega toga. Mislim da je ovo jedna velika sindikalna pobeda i pokazala da sindikat svaki može samo ako hoće da bude ravnopravan učesnik u svakom socijalnom ekonomskom dijalogu. Molili smo vladu Republike Srbije, naišli smo na razumevanje, pre svega Aleksandra Vučića, i evo sad će biti da sad Đokin to kaže u Obrenovcu, ali istina je tačna, istina da nam je gospodin Ivica Kojić mnogo pomogao u tome, šef kabineta. I ja vam čestitam i želim puno uspeha i ovo je sad, kako da kažem, jedno novo poglavlje. Ja se zahvaljujem vladi Republike Srbije, zahvaljujem se rukovodstvu Elektroprivrede Srbije i nadam se da će ovo sve ići u dobrom smeru. Predsednik gradske opštine Obrenovac izrazio je veliko zadovoljstvo što je budućnost Protenta dobila svetlost. Lično mislim da je ovo velika stvar za našu opštinu. Današnji dan, posle onog sumornog 8. februara koji je bio, nažalost, sa druge strane kapije, gde su suštinski ljudi koji predstavljaju dušu ovog tela bili na neki način prepuni nerazumevanja od strane tadašnjeg rukovodstva EPS-a, konkretno generalnog direktora Obradovića, koji nije našao za shodno da prepozna to poštenje, tu posvećenost i tu angažovanost koju su imali tih 2200 ljudi za ovaj naš energetski gigant. Danas, kada se potpisuje ugovor, ja vam čestitam taj vaš novi početak i siguran sam da će ovi ljudi, pre svega zaposleni u Protentu, zajedno sa onima koji su trenutno u Tentu, dati svoj doprinos razvoju vaše kompanije, razvoju našeg Obrenovca i sveukupno naše Srbije. Vršila se dužnosti direktora Elektroprivrede Srbije, zahvalio se radnicima Protenta na strpljenju i poželao im mnogo sreće u daljem radu. Hvala vam što ste imali strpljenja, hvala vam jer ste shvatili da država i zakoni ne funkcionišu na osnovu naših želja, već funkcionišu tako što se moraju ispoštovati. Hvala vam i za vašu upornost prema nama, a kada je Čučko u pitanju, dajem sebi za pravo da kažem hvala Čučko jer si bio dosadan kao stenica, ali danas kada se sve završilo
možemo da kažemo da je svako nerviranje, svaka poruka, svaki razgovor, svaki sastanak nešto što je vredelo i nešto što je dalo rezultat. Malo pre kada smo potpisivali ugovor, u svojoj izjavi napomenuo sam da nikada nećemo praviti razliku, niti ćemo ikom ko radi sa nama dozvoliti da pravi razliku između ljudi u zavisnosti od toga kada je ko počeo da radi, za vreme koje direktora, za vreme koje vlasti i tako dalje. Mene to kao direktora EPS-a i kao deo tima koji vodi ovu državu ne zanima i nikada neće zanimati. Ali ćemo praviti razliku između ljudi koji žele dobro ovoj državi, koji hoće da rade, kojima je potpuno jasno da od svih nas zajedno zavisi opstanak Elektroprivrede Srbije, uspešna proizvodnja i plasiranje električne energije. Između tih ljudi ćemo praviti razliku i između onih koji nemaju takav stav i žele da žive od svog nerada, a na račun ovih prvih. Ja sam siguran da je mnogo, mnogo više ljudi koji su vredni, koji vole EPS, koji vole Protent i svoju zemlju. Takvi ljudi su dobro došli i hvala vam.